me prevedete? Motor je pokvaren. Moj tupavi brat ne zna da ga popravi. Ali mi moramo brzo da pređemo na drugu stranu. Jao! Jao! Idemo na ostrvo Jaja. Ona hoće na ostrvo Jaja, a ti si pokvario žičaru. Nisam ja, ti si. Zar ne možete da pedalate do preko? To je dobra ideja. Kako to da nikada nemaš dobre ideje? Nije dobra ideja. Potrebno je dvoje da okreću pedale, a ti nisi dvoje. Nisam, ti si tikva, ne ja. Ne, ti si tikva, ne ja. Ne znam kad je stijel te prednog, možda sad vremena. Ali nas je dvoje, kajetica ne...